Pozdrav ljudi, dobrodošli u 8. lekciju JavaScript tutoriala. Danas ćemo da učimo o objektima, JavaScript objektima. Pa šta su to zapravo JavaScript objekti? JavaScript objekti su u stvari varijable koje u sebi sadrže više propertija, odnosno više vrednosti. Pa, ajde to sad na srpski da prevedemo. Recimo, izaberemo ovde neki video i na njega kliknemo desni klik, Properties. I ovde kad kliknemo na detalje, vidjet ćemo njegovu dužinu, rezoluciju u kojoj je sniman, bitrate i tako dalje. To u stvari predstavljaju Properties. Ovde sam sad definisao jedan paragraf pod ID-em rezultat u kom ću da smestim vrednost tog objekta. Zatim smo definisali jednu varijablu, lična karta, koja u stvari objekat. Prepoznajemo ga po ovim uglastim zagradama i po ovim vrednostima koje su ovde navedene. Ja sam ovde naveo svoje ime, prezime, godište, pol. Vi možete dodati šta god želite. I nakon toga kažem u dokumentu uzmi element pod ID-em rezultat, evo ga ovde, unutar njega mi ispiši varijablu lična karta i želim odavde da izvučem svoje ime. Pa smo stavili tačka ime. I kada ovo pokrenemo, dobit ćemo Aleksandar. Mi iz ove varijable možemo bilo koji podatak da izvučemo. Recimo, umjesto imena mog treba mi godište. Ovo mora da se poklapa. I on će nam izbaciti godište. Treba mi recimo pol. Muški pol. Dakle, jasno vam je. Ovdje smo sve do sada već ponavljali. I kada želimo da izvučemo podatak, odnosno rezultat koji nam treba, pozovemo varijablu, tačka i izaberemo odavde property koji nam treba. Eto, nadam se da su vam sada malo jasniji JavaScript objekti. Svako dobro, pozdrav!